Jovana, opet se srećem, opet i ja. Da, pa vidiš što neka sudbina izgleda, da u noćnom provodu uvijek naletim na jednu lepu plavu ribicu. Otkud ti ovdje večeras? E, došla sam iskreno ti kažem da podržim dečka za kog sam snimala spot. Čula sam da nastupa večeras ovdje i taman je moj brat želeo da prvi put u životu zajedno izađemo negde mlađi, tako da eto, poveli smo njegovu devojku i malo da uživamo da ovo kišno veče bude na kraju jedna lepa veče. Jovana, moram da te pitam nešto. Poslednji put kad smo se srele, ti si meni rekla kako si zaboravila bivšeg, kako te on više ne interesuje i kada si ušao unutra, nakon, ne znam, pola sata, sat, on se pojavio i izašli su razni naslovi kako si ti stalno prilazila stolu, gledala ih, njega i Tamaru Đurić. Aha, pa o čemu se to radi? Jesi slagala nas ili su oni slagali? Vas. Pa znaš kako, ti znaš i sama da sam ja došla odmah na početku večeri, tada smo se srele kada si intervjuisala zvezdu koja je nastupala tu noć Bogu. Tako da sam ja došla odmah na početku 10 sati, a oni su došli kasnije. Sad je ispalo kao da, mislim, ispalo po neki. Da ispalo je kao da si ti došla zbog njega u stvari. Ne, u stvari ja sam bila tu zaista već da. Od početka te večeri, tako da svi ti naslovi i spekulacije, to nisam htjela ni da demantujem, zato što zna kako bi se to završilo. Ja bih rekla, nije tako bilo, onda bi se pozvala druga strana da se pita, a kako je bilo, da li imaš komentar na Jovan i to bi išlo dalje, mene te sve stvari ne zanimaju. Istina je samo da sam jednom u tog vremena otišla sa Anom Nikolić njenim obezbeđenjem do toaleta, vratila se, spakovali, otišla posle 20 minuta, je već bilo pomaklo veče i prosto otišli smo, mislim, čak i pre pola tri, što je pre zatvaranja kafane, tako da niko tu nikog ne uhodi, niti sam se muvala i motala tuda. Mislila sam da nije bilo vredno čak ni demanta, tako je i ostalo, ali eto, evo, drago mi je što sad imam priliku da objasnim. Misliš da se to slučajno desilo ili da su oni možda nekako i ciljano došli da bi napravili tu priču ili... E pa to stvarno ne znam, zato što nisam u kontaktu sa njim, niti imam pristup njegovom profilu da im šta je tu noć radio, niti nju pratim, baš nemam pojma, mislim, verovatno su ljudi izašli da se provedu, pa smo se slučajno zadesili na isto mesto, ali mislim da nema potrebe nakon tog susreta komentarisati da je neko nešto namjerno radio, mislim, zašto ja nisam rekla, ja sam stigla prva, mene to ne zanima, apsolutno, mislim, ako ima pravo da izađe gde god i da se slučajno sretne, opet kažem, nisam u kontaktu sa njim i baš nemam pojma ništa o tom. I htjela bih da te pitam, pomenula si Anu Nikolić, mislim, svi smo primetili ovo na društvenim mrežama, pa da li ti možda nešto znaš šta se dešava i o čemu je reč? Videli smo da Ana kači neke malo neshvatljive storije, ne možemo da protumačimo ni loše, ni to, ne znam kako bi... Znaš kako, ja sam neko ko ima zajedničkog frizera i šminkera sa njima i tako smo i krenule Goga, Ana i ja i taj naš frizer Boris sa Nikolom. Bilo nam je prelepo tu noć i ništa nije ukazivalo na ovaj neki skandal koji je sad izbio. Iskreno kažem, to su opipljive stvari, ipak oni imaju i dete i taj neki brak iza sebe i vezu, ne bih komentarisala jer se sa Anom lično nisam čula da bih mogla iz prve ruke nešto da vam otkrijem. Žao mi je samo što tako upadaju u vatru, ipak su mi oni nekako uvijek bili... Kad kažem Ana, odmah pomislim na Rasto i obrnuto, želim im da što pre ispuste te ratne sekire i zakopaju ih, eto, bar zbog tog deteta, stvarno nemam bliže informacije. A da li misliš da postoje ljudi koji su zapravo srećni u braku, u vezi? Da, moji roditelji. Da, baš su jutro se, vidiš kako ima nešto, pričali i ja sam se na jedan prizor njih dvoje rasplakala jednom momentu i rekla, Bože, da li ću ja ovo dočekati? Da, misliš da ćeš dočekati to? Ja ću dati sve od sebe. Da, eto, možda ne prva sljedeća ljubav, ali i prva sljedeća što da ne, da mi bude večer. Jer i meni je to nekako cilj želja. A jesi otvorena da se zaljubiš sad? Ili i dalje malo... Znaš kako, jes, mislim, jes. Ljubav je nešto što pokreće, ali ja sam trenutno zaista zadovoljna sa sobom, svojim životom i srećna u svojoj koži. To će mi biti samo neki bonus i onako šlag na torti. Ukoliko se desi, ko nije za ljubav? Mislim, prosto to je normalno. Samo nije da se ja idem za tim i da tražim, zato što... Malo teško verujem ljudima, to sam ti već prošli put i rekla, ali mislim da kad se to bude dogodilo, kada stvarno budem osjetila da je to, da ću biti srećna i nasmena i voljena i da ću voleti najviše što budem mogla u tom momentu i da će to biti za zauvek, jer stvarno kad gledam te neke porodice, uključujući i moju, gde opstaju brakovi i rastu deca i to prosto bude jedna lepa priča, verujem da bajke dalje postoje. Hvala ti puno, živim. Nema na čemu.